E, ali ne znam da li ste čuli i da li znate da je i Riblja čorba napravila pesmu o Ivici Dačiću. I imam ovde parčete, mislim, čuje Ivica tu pesmu. Ja, mene je Bora zvao tada i kaže, se ljutiš da ja napravim pesmu? Ja prvo nisam znao šta će da pravi, o čemu da piše. Ali pošto je on, vi znate da je on patriota, onda je on to napravio od... Ja sam rekao, taj mam, posle se ljutim na tebe, pa što bi se neko ljutio da se... da ga opeva Bora Đorđević, mislim, to je... Naravno. Evo da čujem, a tekst pesme, ti se dopada? Pa on je to tako napravio da je, mislim, što bi rekli, mora stalno da se inovira, jer on tu priča zemlje koje su, među vremenu ima novih nekih zemlje, možda ima više izdanja. Aha, ajde im, ja sam dobio sa koncerta, neko je vratno prvo izveđen, vrlo je zanimljiv tekst. Taman, kad pomisliš da će pasti, a on se opet dočepa vlasti. Zna se ko peva, zlo ne misli, ali tvak su ga dušmani stisli. Nema tog šitra s Kosova, koji mu nešto ne opsova, ali ga ipak najviše voli. Lažni ministar, veđe tva coli, svinjac ko poče karijeru. Dušmani zavide, pa zato seru. Neočekivan prelaz, ali... Slušaj, sad moram da nosim stomačić, stalno ne mogu. Sad ne možeš da ne pravi novu pesmu. U mom kraju se kaže kad neko smrša da je propao. Propao, normalno.